Mamma mia. Udali vrelo. Ajoj. Fantazija. Ćao ljudi, dobrodošli na moj YouTube kanal. Dugo već nisam spremala neki recept od 3 sastojka, pa je vreme da to ispravimo, a verujte mi da će vas ovaj recept oduvati sa nogu. Treba će nam pre svega mleko, brašno i bilo koji topljivi sir. Ja sam isto bila nepoverljiva, ali ovo je već drugi put da spremam ovaj recept, zato što me zaista oduševio, tako da bacimo se na pripremu odmah da ne gubimo vreme. Za početak u brašno ću dodati 1 kašičicu soli. To je 4. sastojak, ali nekako mi so podrazumeva mi se da stavljam u sve to, jel, nije sastojak. To ćemo malo pomešati samo. Dovoljno. Ovdje sam odmerila 240 ml mleka. To ćemo sipati u 1 šerpicu i selimo se do šporeta. I praktično treba da mleko dovedemo do ključanja. I onda nastavljamo dalje. To je to. Sad ćemo ovo proključalo mleko sipati u brašno i od toga ćemo formirati testo. To moram brzo da uradim. Ja sam stvarno bila skeptična zbog ovoga, čuj, mleko i brašno. Ali zaista ispadnu neodoljive kuglice. Sad neću odmah da mesim rukama jer je ovo mleko ipak, jel, vrelo, pa da se ne opečem, pa ćemo prvo ovako malo kašikom, a onda ćemo rukama sjediniti sve. Da vidimo. Ma može. Testo se ovako na početku malo raspada, ali posle bukvalno nekoliko minuta se formira kompaktna smesa koju ćemo puniti sa komadićima sira. Rekla sam to već 5 puta, ali nema veze. Ponavljanje je majka znanja. Reci mi da si bio štreber, bez da mi kažeš da si bio štreber. Evo, testo se sad već lagano formira u kompaktnu smesu, još bukvalno minut, 2 mešanja i to je to. Ma ni minut, evo ga, to je već malte ne gotovo. Testo se ne lepi, jedino je vruće. To bi bilo to. I sad ćemo formirati kuglice. Sad ću za početak da ovako pobrašnim malo sto i testo da prebacim tu i pokušat ću da ga razdelim. Sad vidjet ćemo, otprilike bi trebalo nekih, ili možda samo rukom ovako da uzimam. Možda to ima više smisla i bit će zapravo lakše. Ovako, rastanjimo ovo testo. Ovo mi je možda čak i previše. I u njega dodajemo komadić nekog topljivog sira. I to ćemo sve ovako upakovati. Napraviti kuglicu. I kada formiramo sve kuglice, pržit ćemo ih u dubokom ulju. Sad kad smo formirali kuglice, ja sam od ove količine dobila 16 kuglica, ali vidjeli ste da sam koristila onako veće komade sira. Opet se selimo do šporeta, tamo sam sipala ulje u fritezu i peći ćemo ove kuglice u dubokom ulju nekoliko minuta. Ok, ne ovako. To je ta temperatura, ali
Kada kuglice dobiju zlatnu žutu boju, vadimo ih i to je to. Evo još malko. Ja cenim. Ili to je to zapravo već. Kako je ovo super stvar. Prebacit ću ih ovako u činiju, obloženu ubrusom. Ukoliko vam se dopadaju moji recepti, obavezno lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal kako ne biste propustili neki naredni klip. I sada kada smo ih ispekli, naravno preostalo je još samo da probam. Najlepše su kad su vruće, zato što se sir ovako lepo razvlači, kao što ćete sada vidite. Joj, mama mia, ne mogu. Koje savršenstvo. Meni je ovo idealno u kombinaciji sa kečapom, tako da ću malo da umočim. Ovo je savršeno, zaista. Prelepo, preukusno, prelako. Joj, ne mogu. Ovaj sir. Jako dobro. Znači, pogledajte vi ovo. Jedna od najlepših, to jest najlakših i najukusnijih stvari koje sam napravila. Top. To bi bilo sve u ovoj epizodi. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro. Bye!